Dobar dan, dragi moji ljudi. Ja sam Jovana, iza kamere je Ivan i predivan zimski dan. Za šta? Da se prave čvarci i to napolje, zato što su najukusniji čvarci kad se prave na kube i nema jače od toga. Inače, mi danas prvi put pravimo čvarci, ikad u životu. Kad smo bili deca, gledali smo kako se to radi, ali nikad nismo sami to pokušali da uradimo. Tako da, nemoj da budete strogi prema nama, uzmite u obzir da smo amateri. Ali čim savladamo i da budemo profesionalci, nama je dovoljno jednom. Tako da, svi nam držite fige. Uvek pokažem šipak umesto... Kako bi ja što se reći? Okoj? Okoj? Svi nam držite ovo, da sve ispadne kako treba, ne smej se tamo iza. A kako pokazuješ to? Svi nam... Ovako nam svi... Kako nam držite? Ovako nam svi držite, u svakom slučaju pare smo si davali, to je na kraj mora da se pojede ovako i onako, tako da... Čvarci, prvi put Ivan i ja u ulozi domaćina. Come on, let's go! Došao je ključni trenutak da stavimo isečeni čvarci živi na kube. Ja ću pričam dok Ivan radi radnju, nego ta se zdim. Videli ste kako je teko proces pripreme, se razlupao, i sad sledi najteži deo, a to je mešaj, mešaj mala, svaku noć do zore, penji se na sto. Da sipimo ovo. U ono što smo sve uradili, videli ste koje, ide jedna krigla pivo. Šalim se, ovo je voda. Sve ja moram da radim. Mešaj, vrti, iznosi kube, seči slaninu, ma sve, šerpu sam spremila, ne znam, znači, spremaljka, čistačica, klozetarka, kuvarica, sehi ženska. Elem, htela sam vam kažem da smo ovi čvarci stavili u 20:1. Imala je ukupno oko 5 i nešto kila, što pomasno, što mesko. Kasnije ću vi kažem... koliko smo to platili i na kraj video ćemo da zaključimo i da sumiramo koliko treba vreme za tu količinu da se spreme čvarci i koliko će vas koštaju tije čvarci i koliko će količinski da ispadnu. Po moj neki proračun, ako ispadne pola kilo čvarci, ja sam presrećna. Čekaj kao da izgleda da zajedno meša. Ja sam došla da vam izjavim samo nešto ovde. A to je da mešamo već 2 sata. I tek sad je počelo neke naznake da se nešto topi. Međutim, ja sam imala jedan incident u prodavnicu, u mesaru, u sve. Zato što ja sam tražila za čvarci materijal, jel te, slaninu. A prodavačice su bile mnogo pametne, to su ne iskusne prodavačice, znaš, one da ti uvale. I one su mi uvalile pola meso, više od pola meso. Te one su mi uvale sve meso za čvarci i upravo mi govore, leo će bude dobra sprža, dovikam, ne treba mi za spržu, za čvarci.
A one su bile toliko uporne da sam ja na kraju morala da prestavim na pola-pola i u stvari su mi dali, sve ću vam kažem koje su mi dali, imam račun, 2.600 svinjska ficla, znači mesko, i 2.100 kg slaninku. Svinjska ficla je 550 dinara, a slaninka je 350 dinara, tako da su prave trgovkinje, svaka im čast, i kako više mešamo, dolazim u zaključak da će ovo bude pola sprže, pola čvarci. Po 200 grama, koja je više sprža. Više sprža će bude nego čvarci, tako da predivno. I nas je ovo koštalo 2160 dinara. Će vidimo šta možda izvučemo od ovaj novac, plus drva što smo izgoreli, to nikog nije briga. Drva smo krali. Čuti bre, snima se. Dobro. Jovana je krala drva. I eto, posle dva sata počinje polako da se topi. Jasno mi je što ovo pre nismo radili. Za šaku, spržu i čvarci, cel dan se dimimo ovde. I mešamo. Šta reći, a ne zaplakati, će mi oprostiti, ne mogu da gledam u kameru i u vas. Bitno je da vi vidite mene. Četvrti sat. Situacija je u neko vreme bila neizvesna. Prska na sve strane, ja kad radim, radim. U smislu da je bilo neizvesno, nismo se nadali da će išta biti od ovoga, zato što stvarno izgledalo daleko bilo. I moram stvarno se zahvaliti na one gospođe, iz mesaru, to je iz određeni objekat, neću kažem gde sam kupila ovo što sam kupila, zato što će imamo više spržu nego i čvarci. Čvarci će imati jedno 20 do 30 komada kad gi proberemo, ali dobro, ja spržu volim, će go stavimo malo, bude pomasna. I tako, ja se nadam da će ima pa pola kilo sprža i 20 čvarka. Za mene dosta, Ivan čvarci ne voli, tako da će ima da se proba. Sad inače boja super, mene boli kičma, Ivana boli kičma i baš smo pričali malo pre, Ivan i ja, ne znam koliko domaći čvarci i sprža košta, ali koliko god da košta kad kupite od seljaka, od čoveka, malo je. I nemoj se bunite. E, postoje li neka industrijska proizvodnja ovoj? Ako ima neka industrijska proizvodnja nešto da radi mašina, onda to i ne računam. Ali napišite mi komentar, ako znate, nisam u toku. Što se tiče ovo je ručno mešanje, cena je premalecka. Sad pravimo, pa koji zna kad... Da izvršim naraciju od iza kamere, skinuli smo šerpu od Rosfaj, kvalitetna, vrlo veoma. Ne znam ko će da gu pere, znam koji neće. I dalje se meša i treba na jednu stranu ovoj sve da se i cedi, to je mast. A za dalje, Zoki je iza kamere i iza svega i on će nam da instrukcije. Evo, kaže se maz. Pokušavam budem kulturna, evo. I sad kreće odvajanje čvarci, mast i sprža. Sve mora posebno.
Cedi se. Ipak će ima više od 15 čvarka, koliko sam rekao da će ima. Odvajaju se krupni komadi. Šta reći, a ne zaplakati? I reflektor nam se ugasio, a novi domaćini ne rade silice spoljne, nema ko da zameni, a ja ceo dan mešam spržu. Šta se smeješ, domaćine? Pa radi silice nego daleko. Da, bitno, oko kuću nemaju, oko tamo spoljni objekti. Šatke imaju silicu, novine ja čitaju. Imaju, novine čitaju tamo. Znate li kakvo je ovoj? Ne znam da li što smo se cijel dan mučili, pa je volko ukusno, ili što smo ga stvarno zgodili, iskreno ja se nisam nadala, ima... Pa ima 300 grama možda čvarci, koliko ima ovde? Pa nemam pojma, nisam mirio. Sa ovoj činicu... Sa činicu ima 300 grama. Sa činicu ima, ma 200 grama ima sigurno. Mnogo je good. Čekaj, malo posolim. Ostali smo samo jedan reflektor, kao što se već možda čuli. Neko nije napunio baterije, ja sam, nije Ivan. Mislim, ja nisam napunila. I čvarci su na sigurno, od mene. Sklonila sam čvarci od mene zato što preukusni su. Najbolji čvarci ikad koji sam jela. A spržicu smo vratili u šerpu, pa na vruć ovaj kube. Na vruć, ja stavim mozak, na vruće kube i sipali smo malo vodu. I sad ćemo da posolimo, da stavimo lovorov list i malo biber. Imamo spržu, nemam pojma na koje će liči spržaš. Stavlja izgore. Što se ti meni dereš pred ljudi? Ovako neko kuvari, pogledaj. Dobro, dobro. Mene postavljaju. Malo bibe. Ako mi sve ispadne, koje će bude? To će pojede. Op. Dobro, više ide na tamo. A gledaš li ti onih filmovi ponovi kad počnu da bacaju, razumeš? Onih kuvari. Dosta. I malo lovorov list. Još malo sos, sumnjiv si mi ti. Ti ne voliš slano, ali treba. ne znam na šta će vas prža da liči, ne izgleda mnogo reprezentativno, malo smo ga presušili, ali dobro, bože moj. Prvi put nije! Pišite obavezno u komentari gde smo pogrešili. Mi smo pogrešili što sam ja ušla u onu prodavnicu gde su mi neja žene uvalile ovo što su mi uvalile, ali sledeći put znam da tamo neću da idem. A i za ostalo znamo koje smo pogrešili, a vi možda te bolje, tako da obavezno u komentari razvalite. Jer ako nam neko ne kaže, mi se nikad neće naučimo da pravimo spržu. A već sutra planiram opet, čim ustanem od 6 da pravim čvarci, 100%. Od 5. Živi smo. Ne znam kako, ali smo živi. Preživeli smo. U 6 sati smo završili sve ovo ceđenje, vraćanje, mešanje. Znači 20 do 1 do 6, koliko to je sati? To je 5 sati i 40 minuta za 5 kg materijala. Još jednom hvala na gospođe, mnogo više ima sprža nego i čvarci. A tako ti je rekla, do duše. A ja sam njoj rekao da neću spržu, nego ću čvarci. E pa. To je trgovac, znači pravi trgovac, bravo za gospođu. Nadam se da će pogledati ovaj video, vrlo veoma sam mu zahvalna i ću da zapamtim njeno ponašanje. Pozitivno, naravno. Meni su čvarci savršeni. Dok li više ideš, neću. Ne mogu više. Ja ću spržama. Uzmi na moračku, ajde. Vega, vega.
Rega, ovo je samo slaninka za tebe. Pa to li je malečko? Stvarno su čvarci mnogo dobri. I spalo više nego što sam planirala. Što sam mislila u stvari. I za prvi put ja mislim da je ovo sasvim ispalo korektno. Meni se više sviđu čvarci, a Ivanu se više sviđa sprža. Malo smo se zeznuli za spržu, previše dugo smo je, da kažem, spremali i malo je možda prepečena. Ako sprža možda bude prepečena, ne znam. Ne, ne, to vam po moj ukus. Ukusna me. Mhm. Sveno ukusna. Ja kažem ja da je bolja sprža. Ne, nije bolja. I ja mislim, ako do sad niste zapratili ovaj kanal, sad smo definitivno zaslužili. Zaslužili smo mi odavno. Ali ja se nadam da ćete sada na koji da udarite like button, share button, comment button i obavezno subscribe i podelite sa svi drugari, prijatelji, porodicu, familiju, da im pokažete kako je to i kad neko prvi put pravi spržu. A teo je da pravi čvarci. Znači, početni plan je bio čvarci, ali bože moj, sledeći put će budemo mnogo bolji, jel da? Sledeći put smo već znalci, brate. Ti još ideš dok ja pričam. Doviđenja, prijatno, ne znam ko će večeras da spava, ja sigurno neću zato što pritisak mi je već u 3000, a i dalje planiram da mezim čvarci zato što sam se pomučila, mnogo su dobri, savršeni su i savršeni su. Uzmi leb malo, šta li spržu. E da, zbogao sam da kažem, 2100 dinara, 160 dinara nas je koštalo sve ovo, da li se isplati cela da se trtite za ovu količinu? Ne. Kupite si od nekog čoveka, domaćina, što zna koje radi, što pravi na veliko, znači ne industrijsku spržu i čvarci, ako uopšte to postoji, nego ako znate čoveka koji to radi u svoje domaćinstvo, neko seosko, išće se nemoj trtite ko mi, ovo je samo bio eksperiment i definitivno koga god da košta nije skupo ni ovo, ni ovo, zato što koliko su samo drva izgoreli. Jezne nisu naše da smo ukrali, ali dobro, bože moj, žao mi je za tog čoveka stvarno. Tako da, ne isplati se. Za 2160 dinara plus drva, ova količina, celan kičma nas boli, apsolutno nije isplativo. Plus ako niste umejatni, ništa neće napravite. Ja ne znam kako smo mi uspeli. Doviđenja, prijatno, ostavite me da nabijem pritisak u 8000. Ajde, ćao. Gde je aparat za pritisak? A-a. Ostavi više čvarcu. Ozbiljno mi se...